I zdravo ljudi, danas sam snimam još jedan video u Verenci sa Jovanom, a to će biti video koji ste definitivno najviše želeli da rekreiram i to je živim 24 sata sa 5 evra. Neverovatno, ali na koju god platformu da sam ušla i gde god sam spomenula Veneciju, Jovanu ili bilo kakvu vrstu snimanja i YouTube-a, svi ste mi pisali snimaj taj video, živim 24 časa sa 5 evra, eura nebitno. Ja ne znam zašto to je video vama bilo najinteresantnije, odnosno bolji od drugih, ali nije ni važno, zato što ćemo ga rekreirati danas. Treba da idemo u Veneciju. Kartu ne plaćam, kartu sam platila već ima, ne znam, nekoliko dana, nedeljno, tako da ne plaćam, eto, to će mi biti besplatno. Ali uglavnom, snimat će mi Jovana i piću vodu s česme. Šalim se, piću vodu iz kanala. Šalim se. Vidjet ćete kako će ovaj dan da izgleda. Uzbuđena sam. Smislila sam inače, Jovana, što misliš da jedem pastu, ali ne kuvanu iz kutije, ceo dan da grickam. To ja sam to radila ranije u Francuskoj. Nisam to snimala, ali sam jela tu pastu tako po ceo dan. Koji ti paste hoćeš? Znaš ono pastu kao bukvalno, ne, ne mogu da pregrizem živo, nego one tanke špagete. Može. Ljudi, ja sam toliko puta u Francuskoj uzimala Adamu, inače za njega ste me pitali da li smo u kontaktu, naravno da jesmo, čujemo se svaki dan, čujemo se na video pozive i tako dalje, updateovani smo jedno u drugom potpuno, tako da to ne brinite i vidjet ću se i sa njim. Nego, ja sam tako njemu krala pastu, špagete i jela ih žive i on je ludeo kad to vidi, znači on izađe iz sobe, evo mu pojedem kutiju špageta i mrzao me zbog toga, tako da možda bih to mogla da radim. Pasta nije skupa, a jela bih je ceo dan. I pre nego što počnemo video, samo da vam kažem da je ova haljina kupljena, ja mislim da je bila oko, da li oko 10 eura, tako nešto, uglavnom jako je malo koštala, a stvarno je baš lepa i nije neka prekratka, lepa je dužina, boja je mnogo lepša nego na kameri. Ja vam kažem da kamera milion puta apsolutno ne može da dočara kako izgleda neka boja, ali vidjet ćete na slici, pošto ja boju uvijek pojačam za sliku, te ona ispadne kao i uživo. I eto, to sam htjela da kažem, kupila sam je u Veneciji negdje sa strane, u nekoj prodavnici, potpuno random, ne znam ni koje je ime u pitanju. I nazad ima mašnu, vi naravno možete nositi i bez brushaltera kako ga želite. Ja lično više volim sa brushalterom da mi se ništa ne ocrtava. Tako da, to je to i materijal je lep, onako je svilenkasta, prijatna je i mislim da je za leto super zato što je lagana. I ljudi, dok Jovana pije i uživo u svom kuću, šta ja pijem? Vodu sa česme. Ako vas zanima kako se kaže voda sa česme, u Italiji kaže se acqua dal rubinetto i ja je pijem non stop danas, zato što jelte para, nemam za više. Skoro sam pri kraju. Ljudi, ja razmišljam da pitam Jovanu, pošto ona pije divno piće, to možete da vidite. Da li ja, Jovana, mogu da uzmem maslinu iz tvojeg pića, pošto za 5 evra ostaću gladna, a ovo mi se mnogo jede i ja sam najveći fan maslina. Ja prezirem masline, na tvoju sreću, tako da izbalavi mi lepo piće. Ja se solidarišem inače sa tobom, uzela sam i ja vodu i piće, naravno. A čips? Možeš i čips. Ali, a sam plaća? Mršava si, tako da, evo, daću ti moj čips. Uzet ću i čips. Inače, čips se dobija uz piće. Uz proseko, uz vino, uz ovo. Tako da, ja ću uzeti sve te kao besplatne dodatke. Hvala ti puno, znam da ja primim košticu. Ne molim ti salvetu. Salveta se plaća. Stvarno? Ne. Šalim se. Ja poverovala. A ja ću sada uzeti moje piće. A ti nastavi sa svojom vodicom. Okej. Živeli! Ja moram da se pohvalim. Ja vam nemoj reći šta je ovo. Među vremenu sam joj ja naručila piće, zato što stvarno je bilo žalosno gledati joj samom vodom. Pa žalosno i jest, tako da slijedim i svoje. Sada imamo dva pića, ovo je moje piće. Imam svoju sobstvenu maslinu plus imam celo piće. Da, a ja maslinu nemam, zato što si mi je pojela. Poješ ti svoju. Tako da, ovo piće je plaćeno by Jovana, tako da ovo se ne računa mojih 5 evra i mogu da nastavim kupiti za 5 evra nešto drugo, ali ti mi više nećeš davati pare, ili tako? Ne. Sve si mi potrošila. Ovo je posljednje za danas, ovo je bilo kao pomoć prijatelja u milioneru, znaš što mi kazao kao, ako možeš pomoć prijatelja. E, ovo je bila moja pomoć prijatelja i to je kraj. I mi smo došli na Zatere da idemo u Prix, to je nešto što sigurno pamtite, tu prodavnicu. Sad ćemo ući i kupovati stvari, odnosno ja, za 5 eura da živim sa tim 24 časa. Znači, pogledajte koliko je ovdje lepo.
Ovo, nemoj me snimati pre ti. Pa vidim što niti, nemoš ovako. Dobro. Mnogo je lepo, voda je bukvalno previsoka. Ja ne znam da li će biti poplave danas, jer mi imamo mnogo posla i ne možemo uskoro kući, ali samo da vidite, predivno. Jovana, kako se stiže na drugu stranu? Pa, nema mosta ovde, nego okolnim putem. Ja nikad nisam bila tamo. Ono što piše... Šta smo radili tamo? Šetale, slikale se. I ljudi, stigli smo u Prix, evo ga ovde ulaz, možda prepoznajete prodavnicu. Ja sam se presvukla jer nisam više mogla da funkcionišem u onoj haljini. E pa ljudi, ja sam već videla stvari za 0,94, kao na primer ovo. Međutim, to su bombone, sad kiše možemo da uzemo uveče, istine, ja sam nekad hranim sa kišima, ali s druge strane, preko koliko priča ovaj, znači dosadan je. Imaju tipa biskviti za 1,50. To je super stvar jer biskvite mogu da jedem bukvalno ceo dan. Sad će da vidimo. Imaju ovi koji su 1. Oni mi se najviše sviđaju. Ti znaš kakav je ukus ove ima? Ti nisam probala. Nikad? Nisam. A si probala bilo koja od ovi? Od ti? Od ove koji su 5 eura, ti si bogatašica. Evo vidi ove za 70 centi za tebe. Ja. Mislim da su ovi dobri. Dobra je slika. Da li mi dobro? 70 centi gde? Da. Ovi... Ili je... Ne, oni su 1,79. A, a da. Ušteda je 70 centi. E, ljudi, dva minuta snimam, ona je već htjela da me zezne. Znači, ne mogu ovo. Ti mene ne skutavaš. Drži kameru, ne snimam više. Čekaj, neću ove, ovi ne volim. Koliko su ovi? Prixovi su. Oni su 1 euro. To? Ne, to je čips. Oni su 1,50. Ti zezneš? Da, vidiš, Prix. Ovi su lepe, a ovi su? Ovi su euro. Je li tako? Da. Ove, ok, uzmemo ove. Definitivno. Idemo dalje. Ovdje su te biskviti, to nećemo. Ima li što ovdje voći, jedem i sve voći? Da li ulazi tvoj budžet? Ne, 2 euro. Ove su jabuke, a ovo... Gdje piše za njih? Čekaj, uva, to je grožđe. 2,48. Jabuke, 1,98. Po kilogramu? Mele, da. Sara, zašto ne bi kupila nešto slatko, lepo da se ne jedemo? A šta slatko kad ide preskupo? Taj suvi keks, ko će to jesti? Preskupo je, ljudi. Ja nisam za taj keks. Vidi, čokolade je euro. Bre. Sara sebična kao po običaju. 24 časa. Misli samo na sebe. Ali 24 sata, samo slatko. Pa što da. Radi? Ja. Ajde, bre. Šanta je. A ovo se tiče, kad je hrana. Vidi, ima i gotova jela. Za 3 euro. Previš. Hvala, ali ne hvala. Hvala, ali ne hvala. Mood. Njoke to di patate? To su njoke. Pa tako zvuči. Uzmem njih i tipa uzmem... Neku salsu. Ja idem pavlak. Mi nemamo pavlak ovdje, to ne postoji. Dobro, krem fraš. Jao, sve mi je primamljivo, jer sam ja trenutno gladna. Ja ne znam kad ti nisi bila gladna, inače, treba da ljudi znaju koliko samo jedeš. Koliko smo rekli da je ovo, nisam zapisala. Jedan i po. Jedan i po ovo? Da. Sigurno? Pa trebalo bi. Nemaš pojma. Šta sam ti ovde, pamtim ti cene. Šta mi je bilo 2,24? Hajde idemo ovde. Ajde, idemo njoke, to je 0,90. Ajde ovako, plus 0,90.
2,5. 2,4. Ljudi, biramo krem, ali ovo su sve jogurte kako ja vidim, tako da ne znam. Šta misliš, uzmem ovaj neki? Jeli? Evo ovdje je slano, nije sve. A. Misliš? Da. Light, formaggio. Ne, to su sirevi, meni treba kao... Kao neki jogurt. Ne, kao krem fraiš, znaš što je to? Da, da, da. Gdje to stoji, brate? Mm. Nije ništa dobro. Tu vidim samo Filadelfiju, ali to je za tebe preskupo. A, to su sirevi. Ovo kao zdenka. Ne treba meni sirevi. Dobro! Nego mi treba pavlaka. Ja ti kažem da nemamo pavlake. Ono što se koristi za kuvanje, kako bi ti objasnila? Jo, pa to je kao pana. A, da. Pana. Da, ukapirala sam konačno šta ona hoće. To je ovo, ovo gore. A, ne. Ja ne mogu da objasnim šta je krem freš, Jovani. Francuska, šta to je krem freš? Ali to je ovo, to je kao naša pavlaka, to je... Majko, ođe. 2000 years later. Pa stavimo šta želimo. Će se ubijem sad. Nemoguće, Italijani nemaju nešto da se svoje. Nastane njoki. Pana. Imaš ovog pana acida freska. Mislim da to... To je kao pavlaka. To je bukvalno pavlaka. Fajt. Koliko košta? Na kraju sam ti ja našla. 0,90. 89. Neskupo. Neću imati para. Čekaj. Ok, sa sve pavlakom to je 3,3. Tako da to je ok za sada. Sad ćemo da vidimo da uzmemo još špagete i sos, ako budemo mogli dok otvorimo. Ok, ovo je carstvo paste ovdje. Ja sad ne znam koju pastu od ovih da uzmem. Ja mislim da uzmem ovu pastu. Ona je 0,60. Ok. Ja sad računam. Dakle, sve sa ovom pastom je 3,9. Ako treba nešto se fokusirati, ti klikniš prstom na to. Jesam. Dakle, 3,9 je sve ovo. I sad ću još da uzmem sos. I ako uzmem, ako uzmem da uzmem sos 1,1, to je to. Idemo na soseve. Ajde, snimi ajvar. Ljudi, pogledajte ajvar. Ima ajvar u Veneciji. Hit. Ok, tražimo sos koji nije više od 1,1 euro. Tako da sad možemo da pogledamo šta tu stoji. A da je toliko. Aha, evo nešto. Ne, ovo je od Paradajza, ono. A ovo? Ne. To čak i nije za špagetije. Ovo je kao ljuto, ti već se voliš ljuto. Da, ali to nije sos. Kako da ti kažem? Ne se skupio. Ima li čega? Ne, ovo je sve prasko. Ima jedan sos za tipa euro. Ima ovaj sos. To nije sos. A dobro, ali tu možeš staviti u pastu. To je 89 centi. Ne, zapravo, to ti je 0,59. Ja koja joj dajem super ideje. Reakcija je auuu. Ne mogu da okupim majke. Pa jesi ćeš suvu, kuvanu pastu. Pa neću jesti ništa, ja. Počeo se nerviram, što ne zbim ništa. A ja sam ti pokazala šta ima. Uz džem ću jesti spageti i džem. Bukvalno. Ti iznervirala sam se. Nemam da će predjelati slavu. Ajde, nađi mi. Ja sam ti našla, evo vidite svi, našla sam joj ovo koje košta čak, to jest samo 0,59. Čekaj, sugo olive. Ovo ima. 0,99, hvala Bogu. Sve ovo. Našla si nešto. Pa ovo ću da jedem. Pomodoro konomidu, to je... Sa maslinama. Odlično. Možeš. Imamo, dakle, sve se imamo. I ako to dodamo, to je ništa. Dakle, imamo sos. Sos za njoke. Njoke, pastu i keks. Da nam treba još nešto? Ne. Treba nam neki kremić za keks. Kremić za keks? Da. Besplatno kao Kirija kod tebe. A da li smiješ koristiti ti besplatne stvari koje ja imam? Ne? Samo ono što si ti kupila. Dobro, ješ ti kremić, ješ ti suvu kekse. Okay. Ti suvi keks, ja kremić. Ješ ti suvu kekse. Može. To je to, ljudi. Veoma vam hvala na
Samo što ste bili išli sa nam kroz prodavnicu, tu idemo na kasu da platimo. Però oggi che abbiamo prevalito è anno, sapete che in barca ho visto un po' di pietra. È peggio. Vado. Gdje ti je novčanica? Evo ga. Sve na svima. 5 evra. Eto. Ne, ovo je žartu. Ljubav. Imam ta beka? Tri svima, ti pobude. Sve pakljeno. Ja ću to s njim. Tri svima, ljubav. Jedinak staviš. Ne mogu. Pa će da snimiš taj račun? Nisam ga da si ga zapisatvovala. Da. Gdje si mi je? Ćao. Gdje je Rafa? U Kesi je. U Torbici. Evo. Koliki je račun? 4,45. Jesi fokusirala? Jesam, da. Čekaj. Evo ga. Ljudi moji, nije fokus. E, okej, ja sam uspjela za 4,5 evra da kupim sve za 24 časa, pa ti vidi, draga. Ja sam ovim dokazala da sam ja jedna kraljica, onaj čovjek nas gleda, jako me je sramota, što se pomeri o malo. Kusar je u mojoj ruci, izvoli premijerno ovdje. Sve. Hvala puno. Možda smo mogli kupimo kremić. Možda možeš da platiš nekad nešto za promjenu, Cicija. Pakao. Pakao, što ona meni izgovara? Znači, samo istinu. Uspješno kupili sve što nam je trebalo. Sada možemo lepo da idemo, jer ja u Venici više da ostajem bez para ne mogu. Naučim ljude nešto. Razni ljudi rade razne stvari. Ali da li razni ljudi rade ovo? Ja mi dostavim za ljubo. Ti, ovaj, sam nikom ništa stavljati ću ljubo. Znači, ljudi, meni je pao šećer. A pošto su špagete slatke, taman. Znači kako, moja majka kaže koja je gladan, ja bi i pečenih krušaka. Kakav je ukus, reci nam ti, nauči nas nešto. Ja vas sve život jedem, meni je ekstra. Hoćeš? Nek. Što? Pa, možda neki drugi put. Što? A nisam toliko gladna. Djevojko, podijeli sam vam. Ićeš kod zubara uskoro, da popraviš zub. Kad ti bude ispod deo. Kod zubara bi da trebalo da imam večerčke zube, ja jedem ceo život. Ako želite da budete mršavi, evo kako biti mršavi, u top formi. Ovo goji. Sirpa predivna. Evo njoke koje ću ja sada upravo da napravim, pošto smo stigli kuću i ja sad ću jesti ovo što sam kupila, umirem od gladi. Ali neću staviti ovaj sos na njih, nego onaj jogurt, sad je u frižideru, tako da kad budu gotove njoke, onda ćemo staviti jogurt preko. E pa ja sad sipam vodu za njoke. A ovo nije dovoljno. Sipaj još. Evo sad ću, čekaj. A ovo je bila i ovdje ideja da štipamo iz ove činice. Mogli smo direktno u šerku. Ali dobro. O bože. Osjećam se kao u Velikom bratu kad su oni grijali. Ovo je litar vode, ovo je dosta. Litar vode se stavilo, da. Ima to vam piš. Malo. Liter i po. Aaaa. Da, viš kada je to napravo. Pa, ovo je ta. Da. Dobro je, to će da budu njoke uskoro. Evo sipamo njoke. Ovo su male slatke. Preslatke su. Ja ovo jedem, obično stavim i majonez, na primjer, ali, pošto nemam para za majonez trenutno, sipat ću samo ovaj jogurt. I to će biti to, evo pokažem jogurt, to je ovo. Ovo je ovo što sam danas uzela, piše milk na njemu, ali je jogurt, kunam se. Nije čak ni jogurt, nego kao pavlekica. I to ćemo sada promješamo. Zatvorila Nenu. Bye bye Nenu. A čekaj, ovako. E, sada snimim, morate svoju večeru, please. E, ja koja, znači,
sam danas morala da kupim jogurt za njoke. Evo, šta da... Bitno si ti našla tu Pavlaku posle cijelog života. Ja sam ovom Pavlaku toliko pitala Jovanu za ovo, ona koja kaže nema. Sad ako nije dobar ukus, ubiću se. Eto, veruj mi. Znači, ako ovo splačina na kraju ispadne, ja ću da se ubijem. Ali ja volim njoki kako god, tako da ne može biti toliko loš. Ajde iskreno, bi ti ovo jela sad? Ja ne bih iskreno. Sigurno? Izgleda mi onako. Uopšte? Ja bih radila ovo moje. Ajde ti probaj to pa nam reci. Čekaj. Bože, stvarno. Ovo vruće. Ovo je odlično. Majke mi, ne šalim se. Eto. Si ljubomorna? Ne. Jovana se nadala da ću ja da propadnem, da će da idem užasno nešto. Da ćeš me gledati kako jedem ovo i biti tužna. Ovo je mnogo bolje od sve mortadele. Što ti kažem? Mnogo bolje. Hoćeš sve to pojesti? Hoću. Imaš i za doručak. E, bavim. Eto ljudi, ovako noć i vidimo se onda sutra, snimit ćemo doručak. I samo da vam pokažem jutro. Ustali smo i sad ćemo da vidimo šta ćemo jesti. Mnogo je lep dan. I dobro jutro svima, evo ga keks. Mi gledamo Bridgerton seriju, vas tako zove? Da. ovo ću da doručkujem pošto... Nemam šta pametnije, ovo, jedino što sam kupila za doručak, mislim ja sam ovo već jela sad malo. I ljudi, ovdje ću da vam završim video, pošto onu pastu neću kuvati jer nisam gladna, a isteći će 24 sata, pošto sad već ono 11 i nešto. Tako da, drago mi je da ste uživali u ovom videu, inače ja sam ovaj keks otvorila još juče i dala sam ga nekom Galebu i to je bio hit, Galeb je pojao keks jednu zalogaju. Naravno sam se uživali videu i ukoliko želite još neki video sličan ili da nešto rekreiram ili šta god vam pada na pamet, pišite mi obavezno u komentarima ili mi šaljite poruke kako god, ja vas puno ljubim i volim i mi se vidimo u nekom sljedećem videu, ćao!